Poštovani gledaoci, počinje Dnevnik. Na samom početku centralne informativne emisije pogledajmo najvažnije vesti. Od 1. januara minimalna cena rada u Srbiji biće 230 dinara po satu, odnosno 40.020 dinara mesečno, objavio je danas ministar finansija Siniša Mali. Novi savremeni dijagnostički aparati za zdravstveni centar u Vranju. Novi dom je spreman za početak grejne sezone. Mazuta će biti dovoljno, a grejanje neće poskupeti. Poskupela potrošačka korpa. Sredina radne nedelje nam donosi umereno oblačno, suvo i toplo vreme. Najniža temperatura od 8 do 16, a najviša od 28 do 31 stepen. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Od 1. januara minimalna cena rada u Srbiji biće 230 dinara po satu, odnosno 40.020 dinara mesečno, što je povećanje od 14,3%, objavio je danas ministar finansija Siniša Mali posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta. Ministar finansija je istakao da je takva odluka države balans između zahteva sindikata i poslodavaca, kao i nastojanja da se zaštiti standard zaposlenih, ali i da budu sačuvana radna mesta. Na konferenciji za medije posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta on je objasnio da je to procentualno gledano najveće povećanje ikada. Novi aparati koje će dobiti zdravstveni centar Vranje omogućit će bolju i bržu dijagnostiku koja je osnov svakog uspešnog i pravovremenog lečenja. Dve su ključne stvari važne za zdravstveni centar Vranje – kadrovska obnova i savremena oprema, rekao je dr. Saša Đorđević, direktor ove ustanove ka kojoj gravitira veliki broj pacijenata. Pa mi smo već dobili jedan novi MSCT skener, kako je u naredu poznato, znači on je lagirovan, on je kod nas. Radimo adaptaciju prostora u ovom C bloku gde je interno odeljenje u samom prizemlju. Šta je tu problematično, da tako kažem? Morate da pratite dinamiku radova u tom C bloku. Znači ne možete apsolutno novi skener da stavite u nekom prostoru gde morate da uradite izolaciju već sa onim olovnim pločama na prvom spratu, da bi sve to bilo bezbedno. Znači jedino je tu malo raskorak, da tako kažem, bitno da je tu, da smo dobili i rešit ćemo. Moja su neka predviđenja da će taj C blok najbrže ići, zato što su infrastrukturno ostale stvari završene. Znači, bukvalno će se uraditi priključci i to je to. Ono što je bitno, da smo dobili ovaj drugi novi skener, to je preko Svetske banke projekta, naravno, u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, opet kažem, gde se već izvode radovi, to je u službi PETE, ovaj žargonski, kako narod zna, sa desne strane, i tu se već izvode radovi. Rok za izvođenje ovih radova je 40 dana. Tako da će taj skener biti namontiran značajnije, ranije u odnosu na ovaj koji smo već dobili i koji će biti u C bloku internog odeljenja. Pored toga dobili smo novi rengen aparat i tu se paralelno radi adaptacija prostora, to je na prvom spratu rengena. Dobili smo mobilni rengen, on je već u funkciji, namontiran, prošao na ispitivanja i edukaciju. Dobili smo novi ultrazvučni aparat koji smo dali odeljenju ginekologije, pošto je ovaj bio van funkcije. Tako da očekujemo mnogo opreme i naša težnja je da u narednom periodu su dve ključne stvari za zdravstveni centar, to je, da kažem, kadrovska obnova, broj 1, i naravno oprema, jer
u ovaj novi prostor gde ćemo dobiti veliki broj kvadrata, da tako kažem, a renovira se i rekonstruiše se 25.000 kvadrata, znači oprema je faktor koji će značiti. Kad kažem oprema, mi smo mnogo toga uradili, centralizacija ovih gasova, kiseonika, onda vakuma, onih koji su mnogo bitni, gledaocima je dobro reći da nećemo više imati one boce koje moraju da se vuku, nego imate direktni priključak, znači, za kiseonik i kiseonična potpora je, znači, tu. Monitore za praćenje vitalnih funkcija. Mi smo još krajem marta uradili taj projekat, uredno ga prosledili Ministarstvu zdravlja i verujte, imamo obećanje da sve ono što smo participirali kod njih, da će nas i podržati. Moram da kažem da mislim da ovakva saradnja sa Ministarstvom zdravlja dugo nije bila, da se shvatilo da nas tretiraju kao jednu terciranu ustanovu, znači kao kliničke centre, da tako kažem, i mi stvarno pripadamo Pčinjskom regionu gde smo ovde za sve pacijente od Kosovskog Pomoravlja i šire, znači čitav ovaj Pčinjski upravni okrug. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19, testirana je 361 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 70 lica pozitivno na koronavirus. Od toga 38 je iz Vranja, po 11 iz Surdulice i Vladičinog Hana, 5 iz Trgovišta, 3 iz Bujanovca i 2 iz Preševa. U preduzeću Novi dom iz Vranja u toku su završni radovi na remontu sistema, tako da će grejna sezona ove godine početi na vreme. Veći radovi oko remonta su već završeni, a u toku su završeni i sitni, kako bi sistem na daljinsko grejanje funkcionisao normalno. Tako da će ova grejna sezona početi na vreme, rekao je za Vranjsku Plus direktor ovog preduzeća Goran Petrović. Mi još uvijek radimo neke sitnice koje imamo, To su neke sitne intervencije na osnovu zahteva stanara i to ćemo jako brzo, još par dana koje imamo na raspolaganju, odraditi. Neće to biti uopšte sporan i nikakav problem. Ono što je do nas za te intervencije malo veće zahvati koje smo imali, to smo uradili u toku letnjeg perioda, tako da mi smo na malte ne 99% da kažem spremni za grejnu sezonu. Naša zakonska obaveza je da do 20. septembra obavestimo gradsko veće baš o stepenu spremnosti svih kotlarnica i da li smo spremni za rad, a po zakonu moramo da budemo pripravni, odnosno spremni 100% od 1. oktobra i zna se kako zakon nalaže, ako budu spoljne temperature 3 dana uzastopno, prosječna dnevna temperatura ispod 12 stepeni, mi smo u obavezi da krenemo sa grejanje. Ako je sve to normalno, da ide, da su vremenski uslovi dobri, spodnje temperature dobre, onda zakonski rok za početak je 15. oktobar. Ali i tada, po obzirom da su mere štednje, da ne bude zabune, i u ranijem periodu to smo radili, ako su i tada spoljne temperature dobre, mi ćemo prekidati na neki način grejanje. Ujutro ćemo zagrevati, u podne, kao što smo radili, isključivati, a popodne, u popodnevim časovima, ponovo pokretiti naše postrojenje. Tako da nemamo nikakve posebne promene u tom delu. Ono što je novina u ovom preduzeću jeste to da u buduće kvarovi koji se budu desili unutar stambenih zgrada snose sami stanari, kao i tekuće održavanje. Jeste, mi smo poslali takav dopis profesionalnim upravnicima zgrada, jer svaka zgrada ima određena sredstva za tekuće održavanje i zgrade, a i oprema koja se nalazi u samoj zgradi. I mi tu mora da pojasnimo neke stvari. To je zakonom o energetici regulisano. Šta je imovina novog doma, javnog preduzeća, šta je privatna imovina? Po tom zakonu, to je određeno da naši su toplovi do same postanice, odnosno do ulaza u zgradu, a sve što se nalazi u postanici, iznad postanice, te vertikali, sekundarna mreža u samom stanu, to je privatno vlasništvo. I mi sada
Do sada na neki način smo i mogli to nešto da servisiramo, da radimo trošku novog doma tu, zbog tu saradnju sa našim kupcima i tako dalje, ali mora da sada vodimo računa o svakom dinaru, više nismo mi u situaciji da nešto ulažemo što nije naše. Prema rečima Petrovića, mazuta će biti dovoljno, a grejanje neće poskupiti. Potrošačka korpa u avgustu ove godine veća je u odnosu na isti mesec prošle godine za 13,2%. U izveštaju Republičkog zavoda za statistiku stoji da su cene proizvoda i usluga lične potrošnje u odnosu na avgust povećane za 1,2%, pa je sada cena osnovnih životnih namirnica veća. Zavod za statistiku je objavio da su cene proizvoda i lične potrošnje u odnosu na jul ove godine skočile za 1,2% i da se nastavlja rast cena zbog sveopšte situacije u svetu. Najveći udeo u minimalnoj potrošačkoj korpi zauzimaju hrana i bezalkoholno piće. U jednom od vranjskih supermarketa zabeležili smo nove cene kao i proizvode koje su na nedeljnim akcijama. U zavisnosti od proizvođača cena mleka se kreće od 105 dinara pa naviše. Suncokretovo ulje na akciji se može naći po ceni od 185 dinara, a kilogram pasulja košta 360 dinara. Jedna od najosnovnijih namirnica jeste i pirinač, pa je potrebno izdvojiti oko 168 dinara za 1 kilogram. Što se tiče testenina, one se kreću od 66 do 120 dinara. Hleb košta od 24 do 65, a brašno se može naći i po ceni od 75 dinara. Što se tiče mlečnih proizvoda, cena jogurta za liter i po se kreće od 168 do 180 dinara. Kiselo mleko u čaši košta 65, a kisela pavlaka 44 dinara. Od ribljih proizvoda sardina se kreće od 100 dinara, a tuna preko 125 dinara. Po akcijskim cenama može se naći pakovanje toalet papira koje košta 210 dinara, ali kada nije na akciji, onda ta cena ide preko 300 dinara, dok je troslojni skuplji. I za hemiju je potrebno izdvojiti više novca, pa je prašak od 3 kg 450 dinara. Deterdženti za pranje i čišćenje sudova se kreću od 100 do 300 dinara. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda u odnosu na isti mesec prethodne godine, najveći uticaj na rast cena zabeležen je u grupama žita 62,8%, živine 48,5% i voća 28,3%. U poređenju sa decembrom 2021. godine cene su porasle skoro 10%. Sponzor vremenske prognoze, VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Sredina radne nedelje nam donosi umereno oblačno, suvo i toplo vreme. Vetar umereni jak, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 8 do 16, a najviša od 28 do 31 stepen. Još jednom pogledajmo najvažnije vesti. Od 1. januara minimalna cena rada u Srbiji biće 230 dinara po satu, odnosno 40.020 dinara mesečno, objavio je danas ministar finansija Siniša Mali. Novi savremeni dijagnostički aparati za zdravstveni centar u Vranju. Novi dom je spreman za početak grejne sezone. Mazuta će biti dovoljno, a grejanje neće poskupeti. Poskupela potrošačka korpa. Sredina radne nedelje nam donosi umereno oblačno, suvo i toplo vreme. Najniža temperatura od 8 do 16, a najviša od 28 do 31 stepen. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Sve informacije možete pronaći i na našem sajtu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.